nekako je ruku pod ruku išla i primenjena grafika, već su autori kao Boško Karanović, Marko Krsmanović, Srbinović, Milo Milunović, koji su bili poznati kao umetnici, izlazili u polje primenjene umetnosti pre svega kroz formu plakata, jer su sami realizovali svoje plakate za svoje samostalne izložbe. I od tog vremena čini mi se da je ta neka neraskidiva veza likovne i primenjene grafike ili nečega što bi se danas zvalo art and design ili kako god nazvali to, nekako pronalazilo dobar prostor zapravo pod krovom grafičkog kolektiva. Sve varijante grafičkog izraza u sferi primenjene ili, kako bih rekao, javne komunikacije ili nekih intimnih ispovesti autora, zapravo su našle utočište u ove kući. Tako da i večeras prisustujemo jednoj izložbi koja je po svojoj formi, rekao bih, nekonvencionalna, ali nada sve zanimljiva. I rekao bih da bi ova geografika u interpretaciji Slaviše Savića zapravo mogla da bude neka varijanta zanimljive geografike. Zahvaljujem se svima što ste ovde. Dao bih sada reč Slaviću Stojanoviću koji će reći par reči izložbi i predstaviti vam ovaj projekat, a onda će mi se ukratko vratiti Janoš. Dobro večer svima. Velika mi čast i zadovoljstvo što sam ulazio ovde. Slavišu znam već više od skoro 30 godina. Iz 90-ih još zajedno smo radili, nismo se preklopili baš u Sači agenciji, ali nije bilo jednostavno uopšte živeti i raditi to dobro, većina vas koji imaju dovoljno godina to znaju. Imali smo privilegiju da budemo kreativni pre svega u vremenima koja su bila destruktivna. On je nastavio nekako tu tradiciju dobijanja nagrada i rada na projektima koji su izuzetno kvalitetni i lucidni u kreativnom smislu. I dobro se snašao u tom svetu advertisinga, što nije baš često za jednog vizualno grafičkog čoveka kao što je Slaviša. On je to baš znao da uradi i prozvali su ga Ideja Man u tom periodu. On je bio čovek koji je bio čovek od ideje. Mislim, on je i ostao to do dan danas. On je ta neka neprekidna fontana koja samo osipa i ne može da se kontroliše. To je bez kontrole u tom smislu. Zamolio za pomoć. On pomaže sebi ovim izložbom. Stvari ovoga sad je ovaj Lekić koji je sad ovdje, ali sad smo mirni neko vreme. To je prirodno za sve nas koji smo kreativni i koji imamo taj poklon smo dobili da stalno nešto iz sebe novo štrcamo i izbacimo i tako dalje. Ono što se njemu među vremenu desilo, on je naravno veoma aktivistički nastrojen čovjek koga tangiraju stvari u društvu i teško da nekog normalnog ne tangiraju. On je baš jedan od tih koji zna onda tu svoju vizualnu sklonost da stavi u kontekst dnevno, da kažem, aktivizma to. A ono što je meni najviše, da kažem, na što sam najponosniji kao neko koga poznaje dobro, kroz kreativni rad, je to što se on transformisao iz jednog Ideja Mena u jednog lucidnog kreativca, umetnika u stvari, koji je izabrao u stvari samo jedan jezik grafički koji mu vlada jako dobro, da saopšti umetničke ideje, da postavlja pitanja i da zabavi, pošto je to naučio od odgovorno. On nije hermetičan, on zna da se obrati širokoj publici i da zabavi, da zainteresuje i da zaintrigira. Dakle, ono, kao što kažu, svadbe sahrane, tako i ono, suza do smeha i nazad. I tako u tom fliperu se živi. Većina nas koji stvaramo na ovom podneblju imamo sličnu sudbinu. Ono što je očigledno kao i veliku većinu nas grafičara uzbuđuje, to je jedan fetiš prema geografiji, geografskim mapama i tako dalje. On vidi uvek nešto još dodatno više u tim mapama i zato tu naziv ova geografika. Tu je našao neki svoj narativ, u stvari povezao je, video je da je to okosnica nekog njegovog aktivnosti i aktivizma i uopšte njegove te intuicije koja mu govori da treba baš ovako i ovo da radi. Na tom putu on prospe gomilu nekih genijalnih stvari koje, nažalost, u ovim okolnostima u kojima se živi, jako malo ljudi stigne da samo da vidi i da doživi, nego da to dobije svoj stvarni uzgon, da to postane, da mi sa ljudima kao što je on možemo kažemo da živimo na konju, što bi rekli. Nama je suštinski dobro dok je ovakvih ljudi.
I, nažalost, mi to ne živimo u tom vremenu, tako da ova izložba u stvari služi da se podsjetimo zašto bi mogli da živimo i koga da podržimo. I to ime sa ponosom otvaramo ovo izložbu. Znao se će biti ovako, zato sam i počeo. Ništa, dok sam vršio selekciju, dok sam radio na ovoj izložbi, sam sa sebi iznenadio koliko radova ima na temu geografije. Tako da sam ja nekako shvatio da, evo sad i za ovu priču sada ovde pred vama, priličio sam ovde imamo jednu infografiku, ovde jednu mapu gde vam sve to govori kako da se snađete u prostoru, da vidite šta se sve dešava. A u stvari ovo nekako dođe, geografija je nekako tu slična, ovo kad kažemo geografija na svet, uvijek se nekako misli na turizam, kao neko putovanje, tako da se ja shvatim da u stvari ova izložba za mene bila jedno veliko putovanje u vreme, a zapravo taj rad je jedno veliko putovanje i nekako kao da bih volao da vama to predstavim te neke moje impresije sa tog putovanja, a na neki način ovde sam celu izložbu koncipirao u 4 celine da biste se lakše nekako orijentisali, a zapravo nekako ja dođem sad ovde na ovde sceni, da se jako neki turistički vodi zapravo. Ovde je sad neki hotel, kulturni hotel od 16 zvezdica, ovde je tu jedan počasni gost, tog hotela, ovde imamo predstavnici tog hotela, i vi ste sad tu gosti, ja sam turistički vodič koji sad treba da vam kažem da se mi ovde nalazim sad ovde u prostoriji koja je posvećena Beogradu. To je sad, neko zna, neko ne zna, eto tako se to desilo da sam 5 minuta u tom šrtskom prilu sam se rodio, kada je sad zvanični dan Beograda. Tako da je ovde nekako možda sad ovaj glavni deo možda najzastupljeniji. Gore na spratu imamo Balkan, svet i svemir. Šta je specifično kod istorije Balkana, tu se imamo najviše nedoumice, da li neke radove da stavlji, da li ne, zbog ne znam, da ne bude sve više provokativno i tako dalje. Ali ono što je najinteresantnije za tu prostoriju gore jeste da ona ima najbolji pogled u gradu na Ćaćevin. Tako da, dosta radova ima interaktivnih, znači imamo svet, nije stiglo da se završi, sutra će stići prave čizme ovde po Italiji, koje će moći da se nose. I to je manje više to što se tiče, imamo i ovu malu prostoriju svemira. Ono što bih sad hteo da kažem da, pre svega bih hteo da pričamo o tom Ćaćevinu, da pričamo sa ovim nekim trenucima, što nekako sad i dok sam pravio izložbu, nekako sad kad se ode negde na odmor, nije nekako umesno da se postavljaju slike sa letovanja, dok se sad ovde svako večer nekom lomi vilica i to ne znam, mladim ljudima i tako dalje, tako da je sad nešto i ova izložba uvek nekako imala taj neki moment, da li da se sad to uopšte nekako sad uopšte radi na tome. A ja eto sad hteo da, pošto eto primećujem ovde među prisutnima, da imamo i studenta i pa bih jedan molim vas jedan veliki aplauz za studenta, to je svega. Što rade, mi ne primamo platu već 6 meseci. Tako da jedan veliki pozdrav za profesore i znam jako dobro da ovde među vama postoje i srednjoškolci, tako da jedan veliki pozdrav za srednjoškolce
tako ovde kod nas, među nama postoji osnovci. I to ne iz obične osnovne škole, nego iz osnovne škole Pavle Savić, koja je aktualna sad u medijima, gde su smenili direktori i tako dalje, tako da jedan veliki pozdrav za osnovci. Možda nekom nisu jasne moje ideje, svake subote od 1 sat će biti vođenje kroz izložbu, to se tako informiše na tu temu. I ne znam, nadam se da će vam se dopasti inače se u planu je rad na knjizi geografika, tako da ovde imate knjigu utisaka za sve negde. Zašto sam došao do te ideje? Zašto kad je bilo aktualno 2008. godine Beograd je svet, dani Beograda, mnogi ljudi su mi prilazili i govorili su mi kako oni vide neke paralele, kako je to sad nekde kao fascinantno da eto baš sad, na primjer, do tih mera da je recimo sad tako nalazili smo preko telefona, preko mailova, sretali me na razne načine. Na primjer, su gledala se situacija da je na mapi Beograd je svet, Boston, do kojih detalja ide, Boston pada na mestu, tamo, ne znam koji je to blok na Novom Beogradu, gde zove neki momak i kaže ja ne mogu da verujem da moj brat drži, on je inače u Bostonu, tamo i napravili smo tu kafić koji se zove Boston. To je neverovatno. Tako da, mislim, takve neke informacije su mi možda potrebne za tu knjigu, tako da slobodno šerujte ovu priču, pišite, ostavite ga utiske, kako bi ta knjiga bila bogatija upravo za tih paralela i svih tih informacija. Tako da, hvala vam puno što ste došli. Tako da pomoć je vrlo dobro. Ne? Ne? Tako da pogledajte ovde, imate na pultu razne proizvode, tamo su majice, imamo razglednice, bedževe i tako dalje. I jednice. Izvolite.